Epilog naše večeri. Nadam se da ste uživali bar onoliko koliko smo mi. I nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ostala mi je dužnost da vam najavim sledeće pesničko veče na koje ćemo više govoriti pesme neafirmisanih pesnika, među kojima su i naše kolege, pa volela bih da dođete. Mi bismo voleli. Meni ne preostaje još mnogo sem da vam poželim večer puno piva i laku noć. A laku noć će vam poželjeti i Nikola na svoj način. On će vam odrecitovati Bekriju. Čuli ste je već, a to je pesma Pauna Petronijevića. Laku noć, narode, vidimo se. Ova moja žena je srodna i je srodna. I 30 dukata mi donela. I čas, devojo. Sad je poštena ko sunce. Jedina je mana što me neće pijena. Pa ne mrzi me časti mi. I rakije. E čuvana ta moja žena, ta moja mrtina majku je kopačko. A deca što je vole, a mene vreće, baš me briga. I svi u selu kažu, jadne, stani je s onim Bekrijom. Takva žena vredi čoveka poštena iz rodnog stiga. A ne, i dan i noć stigli ko pljuse za onog štrakijom koji i grobi oči. No krvoludih nagoni i nije ga briga što deca pište od straha, što gladuju sa njim, zmijom. Sve ja to čujem i znam da je tako, ali ne vredi, more džabaju i sve to poštenje i rad i obraz i drugo, kad ja ponekad strezam ko lud, ko vampir obijam staze zbog one moje druge. Razbijam prozore zbog drugog švalera, pa se napijem. A šta bi drugo? A ona mara. Joj, majko, što me rodi s vidom? Što me slepa ne dade svijetu, nego se ovako za nje opak pod starom? Jes, kurva. A lepa. Lepa kao dorasta kobila. Kao srpelija što je procvetala u Čikaradovoj mašti. Što ljubi. Ih, što ljubi dok rade buđelar od mene slepa. Evo, sad ću da se naljuskam do dna hrastove kvar. Bok moje žene, bok svega, bok pijenog mene. Nisam ja ljudi pokvaren i ološ jedan. Jedino što ponekad lutam dok zadnja zvezda nese. Jesta je radna ko mrav i poštenija od gore i vode, al pijenog me neće, a ja nju ne mogu treći, ne mogu.